На јутро у Војводини буде дакусце плеше и пременљиво похмарене со слунечними интервалами. На сиверу покрајини рано можливи краткотирваци слаби дишћ. Ранша температура буде од минус 1 по 4, а највиша днјова од 5 на сиверу под 9 на југу Војводини. На суботу буде цепљеше, пременљиво похмарене со слабим дишћом. На недељу похмарене со зумереним, а возмоцњеним југовосточним витром и дишћом часу на час. На початку слједећого тижња стигне захладење со дишћом, а на горох со шњигом. Диж со шњигом и влажни шњиг можљиви у њиших частох жеми меѓу понеделком и вовторком и на вовторок.